Krv može da da svaka zdrava osoba starosne dobi od 18 do 65 godina, koja nakon lekarskog pregleda koji zaposleni u Zavodu za transfuziju krvi obavljaju neposredno pre samog čina dobrovoljnog davanja krvi. Muškarci godišnje mogu da daju krv 4 puta na svaka 3 meseca, dok žene zbog svoje prirode mogu da daju krv na svaka 3 meseca. A kakvo je trenutno stanje na zalihama, odgovorila nam je potparolka Zavoda. I pored ovih visokih temperatura, zahvaljujući našim dobrovoljnim davaocima krvi imamo sjajan odziv i dovoljne zalihe krvi, tako da u ovom trenutku funkcioniše zaista sve besprekorno, ne otkazuju se operacije, pomažemo i druge centre sa određenim brojem jedinica krvi. Kako su nam objasnili u Zavodu, Novosađani se odazivaju akcijama dobrovoljnog davanja krvi, i to u velikom broju. A mi smo provjerili sa građanima kakav je njihov stav kada je u pitanju ovaj humani čin. Pa mislim da je to jako dobra stvar. Mislim da je humana i ja sam išao isto da dajem krv više puta i tako. Pa to je super, odlično. Slažem se, treba davati dobrovoljnu krv, pomoći drugim ljudima. A da li biste vi bili dobrovoljni davalac? Bi, vrlo rado. Pa ja sam dobrovoljni davalac krvi i mogu da kažem da je to pun pogodak ili to, znate, svako bi trebao ovaj kako se dati krv. Kome god zatreba se, to ja uvek dajem. Uglavnom, nekoliko sam pokušala, ja ne živim ovde, ali kad je bilo potrebno nekima, to što uzmem lekove zbog glavobolja i to, uglavnom mi nije bilo dozvoljeno i nemam tako jako krv, ali, na primjer, moj muž uvek dobrovoljno daje krv, zato što ima jako krv i zato što ima retku krv, pa da bi imao i mogućnost posla da dobije. Svi koji su zainteresovani da dobrovoljno daju krv, to mogu da učine svakog radnog dana u periodu od 7 do 14 sati ili svake prve subote u mesecu od 8 do 12 u Zavodu za transfuziju krvi, onima kojima je ona i te kako potrebna.